Dobijala sam mnogo pitanja na temu kako sakriti izrasle i iskrzane nokte. Zato vam danas pokazujem 5 tehnika, to jest manikira pomoću kojih možete sakriti ove nepravilnosti ukoliko nemate vremena da skidate i ponovo lakirate nokte. Waterfall ili vodopad tehnika se zasniva na tome da tankom i dugačkom nail art četkicom i lakom u određenoj boji nanosite što tanje linije od korena ka vrhu nokta, pazeći da se zaustavite sa linijama negde na polovini nokta. Neke linije treba da budu kraće, a neke duže. Važno je da sa crtanjem linija krenete duboko u korenu nokta, jer je svrha pokriti izrasli deo. Dotting ili tačkasta tehnika podrazumava upotrebu tačkalice ili dotera za nokte i u ovom slučaju su potrebne 3 veličine. Prvo se nanose do 3 velike tačke u blizini korena nokta, zatim nekoliko tačkica srednje veličine u blizini velikih i na kraju se uzima najmanja tačkalica sa kojom se ispunjava onaj nepristupačan deo korena nokta i prostor ispod korena nokta. Nemojte preterivati sa količinom tačkica. Border ili okvir tehnika je možda najkomplikovanija jer zahteva jako mirnu ruku i rad sa što manjom nail art četkicom. Svrha je iscrtati ram oko nokta počev od korena nokta gde je nokat izrastao i u tom delu nokta okvir mora da bude najdeblji. Kako se ide ka levo, odnosno desno, to jest ka bočnim stranama nokta, nanosi se sve manje laka. Preporučujem da krenete pri korenu nokta od sredine ka jednoj strani, kao što i vidite u videu, kasnije ćete lakše dovršiti drugu stranu luka jer ćete imati čime da se vodite. Glitter ili šljokica tehnika je najjednostavnija, a vrlo efektna. Radi se pomoću ultra tanke i male nail art četkice jer je tako mnogo lakše kontrolisati glitter lak. Kreće se striktno od korena nokta i spušta se lagano u kratkim linijama slično vodopad tehnici. Ovde preporučujem da ne idete previše ka sredini nokta sa linijama, barem ne u početku. Sačekajte da se glitter pri korenu nokta prosuši, pa onda možete, ako baš želite, dodavati duže linije ka sredini nokta. Rhinestones ili cirkoni tehnika može za neke od vas biti preterana ili neukusna, ali krajnji izbor je na vama, meni su u ovoj kombinaciji boja dopada. Potrebno je uzeti lak koji se koristio kao baza ili makar lak u sličnoj boji i prividno zamaskirati izrastak, a onda na njega, to jest na taj svež lak, ređati cirkone različitih boja, veličina i oblika. Ova tehnika je praktična samo za sakrivanje izrastka. Za sakrivanje iskrzanih noktiju nije praktična jer sa vrhova noktiju cirkone oni mogu vrlo lako da otpadnu. Na kraju je obavezno nanošenje nadlaka kako bi vaš manikir još dobio na vremenu. Pomoću ovih tehnika ćete mudro sakriti izrastak ili iskrzane nokte bez velike muke. Za iskrzane nokte važe isti postupci, osim što je okvir tehnika u slučaju iskrzanog nokta ograničena samo na sakrivanje vrha nokta pomoću iste četkice i to nije ni malo teško uraditi. Bilo sve i hvala vam puno na gledanju. Ukoliko vam se video svidao, pogledajte još neke na mom kanalu.